Dobar dan. Ćemo poželjati svima koji su se nešto kasnije uključili u naš program i gledaju i prate ovaj naš treći sat. Večeras nas očekuje sjajna fudbalska predstava. Nadamo se da će biti sjajna, a kako ne bi bila kad je na sceni najbolji svetski fudbal. Druga revanš utakmica polufinala Lige šampiona, Juventus-Monaco. Veliki izgledi da Juventus bude prvi finalista, baš kao i Real Madrid. Ta utakmica nas očekuje u sredu. U 20:45 već je nekako finale na pomolu. Real Madrid-Juventus, a tako bi trebalo da bude s obzirom na to da su ova dva tima obeležila dobre rezultate u prvim utakmicama, 3-0, odnosno 2-0, ali mi ćemo u nastavku programa da se fokusiramo na našu Superligu. Imamo nekoga na vezi, trenutno, pa da čujemo ko nam se javlja. Halo. Javlja. Halo, izvolite. Gospodin Stipo Bradović. Gospodin Bradović, za koga ćete vi večeras da navijete? Za Juventus ili za Monako? Za dobar fudbal. Dobar fudbal, pa dobro, uvek kada gledam fudbal, barem ja imam nekog favorita. Ni u Evropi, ni u ovo nije više liga i tamo nije isto mito i korupcija kao i sud u takvom delu. Fudbal postaje više anonimus u smislu rezultata, jer obično sad u zadnje vreme slabi pobeđuje jake. Nego nisam teo o tome, samo sam teo da vam kažem nešto, a to je malo pre ona žena što se javila za mašinu. Znam da je, s obzirom da gledam program od uču od 7 do 10 sati, da se javila jedna žena iz Prokuplja koja poklanjala mašinu, ali izgleda, ne znam u čemu je problem, nema ko da je otera tu mašinu, u tome je problem. Znam da je problem. I to je to. Samo sam to treba da kažem. Hvala, gospodine Blagoviću, ošte dve karte za Stefanovo veče. Ja, pa ko da ide? Dobro. Hvala, kao da sam otišao, hvala puno. Hvala. Fokusirat ćemo se na Jelen, nije više Jelen, samo je Superliga, možda sledeće godine dobije sponzora nekog. Dakle, naš Radnički posle tri vezane sjajne pobede i sjajnu poziciju broj 5 na tabeli, očekuju tri vrlo uzbudljiva meča. Ništa se ne zna. Kaže, posle Voždovca, odnosno posle te utakmice, sve moguće do kraja prvenstva. Nikad uzbudljivije prvenstvo. Dragan Ilić, pomoćni trener fudbalskog kluba Radnički, je moj gost. Dragane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da li sam u pravu? Sve je moguće do kraja. Tako je. Sve je moguće. Čini se da imamo tri utakmice, biti ili ne biti, i čini se nikad veću želju da dobijemo šansu i odigramo nekoliko utakmica u Evrokupu ovde u Nišu. Tako je. Posle ove utakmice u Kruševcu, koju smo označili na neki način kao ključnu, jer smo pobedom u Kruševcu u stvari jednog ozbiljnog konkurenta iz te trke za Evropu na neki način otpisali, mada teorijski. Poslednje kolo igri u Mladosti Napredak. To će biti takođe ono, utakmica biti ili ne biti za nas. Tako je. I oni do kraja prvenstva kroz te tri utakmice imaju takođe teške ispite, tako da smo mi sada stvarno u dobroj prednosti. Jeste da nam prestoje utakmice sa, da kažem, najtežim mogućim protivnicima do kraja prvenstva, ali mi apsolutno verujemo u sebe i mislimo da možemo da ostvarimo taj cilj. Prva utakmica koja nas očekuje? Vojvodina, Novi Sad. Protiv Vojvodine nije nam nešto išlo, doduše pobedili smo 1-0 u Nišu, ali tako? Pobedili smo 1-0 u Nišu, pobeđivali smo i u Novom Sadu, a poslednju smo igrali nerešeno u Novom Sadu. Tako da, apsolutno znamo za uspehe u Novom Sadu i na taj način ćemo i sad otputovati u Novi Sad. Mislim da je to utakmicu u kojoj očekujemo onako najviše. Imamo kapacitete, razigrali smo se, ono što se kaže, razigrali smo se, imamo koncepciju igre. Apsolutno, kroz poslednje tri utakmice smo došli do jednog nivoa kojim smo zadovoljni i sa kojim sigurno možemo da računamo na uspeh do kraja prvenstva. U Novi Sad idemo u punom sastavu, je li tako? Kako su to stvari sa timom? To nas zanima. Pa ne idemo baš u punom sastavu, za razliku od Kruševca, jer je na toj utakmici Radoš Bulatović dobio crveni karton, tako da ćemo ovoga puta biti uskraćeni za njegove usluge, ali to apsolutno
imamo klub, pa sasvim imam, dovoljno imamo dugačko. Sigurno, imamo sigurno takav kadar na klupi gde ćemo moći da sastavimo potpuno jak tim i da se na taj način suprostavimo u Vojvodini. I bod znači, Dragan, i bod znači u Novom Sadu, a tri, to je već premija. Pa sigurno, sigurno. Najviše bi nam odgovaralo da dobijemo tu utakmicu, jer u preostale dve utakmice igramo sa Partizanom i Zvezdom i možda će nam u tom slučaju, u najgorem nekom slučaju, trebati još bod iz te dve utakmice i na taj način bismo sigurni bili što se tiče odlasku u Evropu. Dočekujemo Partizana, tako? Tako je. Dočekujemo Partizana. Pa poslednju smo izgubili od Partizana, ali ništa se ne zna, ništa se ne zna do kraja. Pa ništa se ne zna, tako je. Možda ćemo moći posle Novog Sada, ako ostvarimo uspeh, da računamo na taj naš neki polet i na možda grč sa kojim će oni doći ovde u Niš, jer se bore za titulu i oni tu neće imati prava na kiks, tako da bi to trebalo bude možda veoma interesantna utakmica. E, šta ćemo mi mali u odnosu na velike, mislim na Zvezdu i Partizan, da li je možda otvaranje Pandorine kutije, kako mnogi komentarišu poslednjih dana, sve ovo što se dešava, možda put do poštenijeg prvenstva? Pre svega mislim poštenijeg za nas, jer svedoci smo da velika dvojka i dalje želi samo da bude velika dvojka. Grčevito se za tu trojku bori Vojvodina iz Novog Sada, a mi kažemo, želimo i mi na jugu da budemo ono deo te četvorke. Pa nas trenutno to ne opterećuje zato što se bavimo svojim ciljevima i svojim problemima, tako da stvarno nešto ne uzimam u obzir tu njihovu borbu, ali naravno da čovjek ne može da se ne pita čemu sve to i zašto atmosfera u našem fudbalu mora da bude na takvom nivou, a atmosfera je vrlo negativna i to je proizvod u stvari borbe ta dva kluba za neki prestiž. 415-0703, uključite se i vi ukoliko želimo da komentarišemo. Tri važne utakmice nas očekuju. Stanje u fudbalu je takvo da Zvezda i Partiza misle da se sve vrti oko njih, međutim mi kažemo da postoji neka mladost, je li tako? Postoji neka Vojvodina, Radnički, Napredak, sasvim dovoljno, Javor takođe. Dakle, postoje neki timovi i u Srbiji koji bi da se umešaju malo i da zanimljivije bude do godine sve to. Dobro je, Dragane, što u toj priči, u tim prepucavanjima sa jedne i sa druge strane, nema Radničkog. Nigde se ne pominje Radnički. Poslednje što je stiglo, to je saopštenje Sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije, u kojem se kaže, sledeće, postavljaju se pitanja i direktorima Partizana i Zvezde. Ja predlažem da pročitamo kako delove iz tog saopštenja, pa kažu, pitamo, to fudbalske sudije, kaže, pitamo najpre direktora Crvene Zvezde koji od njegovih saradnika ulazi u slačionicu, vršio pritisak na sudije tokom poluvremena utakmice četvrtfinala Kupa Srbije između njegovog kluba i Mladosti iz Lučana, koje od njegovih službenika zvao glavnog sudiju meča Napredak Crvena Zvezda, odnosno zašto se ponovo njegovi ljudi vršili pritisak pre meča na arbitra utakmice Voždovac Crvena Zvezda. Pitanje za direktora Partizana, to kažu sudije. Pitamo i direktora Partizana koji ispred kluga zvao glavnog sudiju meča četvrtfinala Kupa Srbije između Voždovca i Partizana, koje u ime kluba zvao i sudiju utakmice Partizan Radnik. Kako je moguće da jedan veliki klub dozvoli transparent sa telefonskim brojevima sudije i objavu njihovih lica na zvaničnoj njihovoj televiziji, svesno stvarajući pritisak i medijsku hajku protiv članova sudijske organizacije? Između ostalog, navodi su saopštenju Sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije. Dobro da nema Radničkog ni u jednoj priči. Pa nema razloga da bude Radničko, ali to saopštenje govori samo da do samog kraja prvenstva bura neće da se stiša. I nekako meni to saopštenje sad tri kola pre kraja prvenstva dolazi prekasno i totalno mi se ne uklapa u trenutak. Bilo je razloga da se oni možda oglasaju mnogo ranije ili da se uopšte ne oglašavaju, nego da rade svoj posao najbolje kako znaju i umeju. Čini se da su iz čitave ove priče najoštećeniji upravo klubovi južno od Beograda.
Da li je to i vaše mišljenje? Pa ne, da oni trpe najviše? Svi mi, na neki način, ostali sem Partizana i Zvezde, trpimo. I ne bih se ja tu ograničavao na jug Srbije, nego na prosto ostatak Srbije. Ostatak, tako je. Ostatak Srbije i definitivno da svi klubovi manje ili više trpe štetu zbog te borbe između Partizana i Crvene Zvezde. I sad, još jedno vrlo važno pitanje. Sve tu tako nekako ide. Pitanje je da li će Zvezda, da li će pre svega Partizan, pre svega Radnički, ostati u tom sastavu. Veliki problem je manjak novca u fudbalu. Znamo, za takav sport jeste potrebno puno para. Pa ne bih rekao nezainteresovana su. Privredna klima u Srbiji nije takva da sponzorstvima mogu da podrže fudbalsku ligu. Pa malo pre sam između ostalog pomenuo naziv naše ligi iz prošle godine, pa setio da nije tako, da nisu sponzorisali ovu sezonu. Da li je Radnički u mogućnosti zadržiti barem dobar deo tima? Kako stoje stvari? Da li možemo da sprečimo da ono najbolje izvan Partizana i Zvezde dođe kod njih, a postoji u klubu? Mislim na fudbalere. Pa ne znam da li će Radnički uspeti. Ja se nadam da bi ostvarenjem ovog cilja i plasmanom u evropske kvalifikacije sigurno bio u poziciji da obezbedi možda i više sponzora i više novca za funkcionisanje kluba, jer definitivno danas ga nema dovoljno za iole normalno funkcionisanje, a kamoli za neko investiranje u neki dugoročni rok. Tako da, definitivno ceo naš fudbal, pa samim tim i Radnički, nekako grca. I mi jesmo na nekom vrlo niskom nivou. Naš fudbal definitivno jeste na niskom nivou, što se može videti, pa recimo, daj Bože da kažem, i u ovim našim kvalifikacijama, kada se Radnički bude uspeo da kvalifikuje i bude krenuo u te kvalifikacije, vidjet će se da čak postoji razlika u nivou i sa klubovima iz zemalja za koje mi mislimo u stvari da su ispod nas, a više to nije tako. Da, razlika postoji. Ja imam pošteno rečeno da kažem i kada gledamo Atletico Madrid, Real Madrid u futbolu i kada gledamo Juventus Monaco. I pristup futbolu i taktik i kvalitet futbola je potpuno drugačiji. Ne znam da li ste vi to zaključili. Ja to u šali volim da kažem da je razlika u nulama. Jer definitivno vrednost igrača nije slučajna danas. Možda je preterana i možemo da pričamo o tome, ali definitivno te nule prave razliku u kvalitetu. Prosto tako danas funkcioniše fudbal, takvo je tržište i nije slučajno da najbogatiji klubovi imaju i najkvalitetnije igrače i da samim tim i najviše trofeje osvajaju. I ali je šteta jedna stvar, dragi me, gledamo našu reprezentaciju, konačno, u poslednjih nekoliko partija videli smo da imamo igru, imamo potencijala, imamo bazu. Nisam toliko verovao da Muslin može sve to da ukomponuje, ali izgleda čoveku neko pošao za rukom. Dakle, imamo potencijala kad je reč o reprezentaciji, imamo fudbalere na evropskoj sceni, možda ne kao pre 10 i 15 godine, ali imamo, a ponovo naš fudbal je tu gde jeste, generalno gledano. Mislim na kvalitet. Pa naša liga i reprezentacija su na neki način različite stvari. Jer u našoj reprezentaciji uglavnom igraju igrači koji nastupaju u svojim klubima u inostranstvu. Ja bih pre rekao da mi u ovom trenutku kao reprezentacija imamo više dobre rezultate nego što smo možda uspeli da pronađemo neku igru. I mislim, ako budemo iskreni i gledamo na koji način osvajamo te bodove, ja bih bio zadovoljan samo rezultatima. Malo smo hrabri u odnosu na ranije. Pa jesmo hrabri. I vezujemo po nekoliko pasa. Možda pokazujemo stvarno više želje da napravimo rezultat nego što je to možda bio slučaj u nekom... A kad gledamo ove sa nulama, ko što rekao ste, kakvi su to pasovi, ja ne znam, da li sam ikada lepšu utakmicu gledao Atletico Madrid, Real Madrid, koja je to ples po terenu, to je ono, sva lepota futbala. Neko je sa nama, predlažem da uključim i gledalce. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro, izvolite, slušamo vas. Dragan, pored telefona, pozdrav vama, Žiku i vašem gostu. Hvala vam, Dragane. Ovako, ja sam čovjek koji pamte ona vremena, znači Radničkog, kupa UEFA i tako, kao mladić koji smo jedva čekali da dođu utakmice. Pitanje za vašeg gosta, samo me jedno interesuje. Ako Radnički uspe da se dočepa Evrope,
Da li je tačno da ne možemo utakmice da igramo u Nišu nego u Jagodini? Odlično pitanje. Hvala vam, prijatelj. Hvala vama, Dragane. Da li ispunjavamo uslove kada reč o stadionu da utakmice igramo na Čairu? Da li će te primetbe, reći o istog zapad, slačionice, je li tako? Da, da. Da li će prihvatiti to? Ja to mogu da vam kažem nešto iz izjava koje sam čuo od ljudi iz uprave kluba i koliko sam ja, iako sam dobro shvatio, moguće je da čak prvo i drugo kolo kvalifikacija uz neke ispravke koje nisu velike, ćemo moći da igramo na Čajeru. Odlično. To je dobra vest. Dakle, uz neke male korekcije, ispravke, pa između ostalog, boga mi, velike su ispravke rađene kad se Partizan kvalifikovao u Ligu šampiona. Ja mislim da to bila 2003. četvrta godina. 2003. četvrta, to je ta godina. Znam da je bilo posla za građevince, da je morala čitava loža da se gradi. Novinarska loža, da. Novinarska loža. Bilo je ispravki takođe. Nije moglo da se pusti, mislim, čak ni 30.000 ljudi. Već je moralo 25. A ranije stadion je napravio 50.000 ljudi u ona stara vremena. Kad se stajalo. Kad se stajalo, tako je. E, dobro. Još jedna lepa stvar nam se desila minulog vikenda. Hteo sam da kažem o potencijalu mladih fudbalera i ekipa Radničkog. Mi smo imali četiri utakmice, četiri sjajne pobede, pričamo o nižim selekcijama Radničkog, jednoj sjajnoj školi fudbala u Nišu. Ali sjajnoj školi fudbala. Ali komentarisat ćemo to prvo da čujemo ko nam se javlja. Dobar dan. Dobar dan, želim. Kako da nemamo, gospodine Žiko, sjajni talenti. Ja pozdravljam vaše goste, izuzetno lepa tema. Radnički ide kako treba, dobro igra. Ali kad dođu kadrovi, nabrajaću neke situacije, odlično poznajem strukturu, recimo konkretno Vidak i tako dalje. Šta će ti ljudi u tom klubu? Nemaju, znači dođemo talenti mladi, moji unučići treniraju odmah maštaj, ne oni, nego vidim pričaju za neke ambicije, Zvezda, Partizan. Evo konkretno ovaj Japanac što je došao u Nišu. Pa mi imamo talente jače od njega. Svaka šta treba. Da, ali Japanac Petroniviću dao go sad u Kruševcu. Pa upravo to, i naši će da daju go. I naši će ako mu daju platu, kao ovaj, recimo Andrija Živković, to je otišao Andrija Živković, i tako dalje, i tako dalje. Suština je u moralu niškom. I ovo što je prethodni gledalac rekao, ne dozvolimo da igra, garantovan će Radnički u kupu, u Evropu. Ali nemoj da ide u Jagodinu igru. E ovako stoje stvari. Privreda je uvek bila u sportu, ona sreća vremena, pričao meni Zoza i pričali mi ljudi, stari novine, kako je to išlo. Kaže, ovog meseca zaduženo to i to preduzeće da finansira Radnički. Dalje Min, dalje Jastrebac, EI, Nitex, ne mogu se setim svih firmi, bio industrijski veliki grad. Dakle, privreda i u to vreme privrednici su bili članovi uprave, pa kažu, kad dajemo pare, da gledamo njihove tokove, gde idu. Na sreću ili na žalost, uvek je tako bilo i bit će tako da neko ko finansira klub bude u upravi kluba. I neki politički faktor takođe kod nas, što možda u Evropi nije praksa, mada jeste u neku ruku. Ima slučajeva. Pa ja ne znam. Ja ne znam za takve slučajeve da u tolikom broju klubova ili u velikoj većini klubova u jednoj ligi klubovi funkcionišu zahvaljujući političarima. I to je dobra tema i mislim da su baš te zemlje, da kažem, na zapadu, a možda sad već i na istoku. Mislim da je Berlusconija, na njega se. Pa dobro, da, jeste. Ali on je izuzetak, ipak je on, da. Ali je on političar koji je, ja mislim, došao iz biznisa. E, to je razlika. Tako je. A naši političari dođu iz... Pa, uglavnom, i najčešće. Naš sport još uvek, a posebno fudbal, funkcioniše i danas, sigurno, ovim našim uslovima, on ne bi mogao da funkcioniše bez... Pomoći političara. Tako je. I pomoći lokalne samuprave, budžeta. Definitivno ne bi. E, to je onaj problem. Ali nije rešenje. Rešenje je ipak ono što kažu u privatizaciji, jer to je definitivno model koji danas pokazuje da ipak bolje funkcioniše od ovog našeg. Privatizacija. Tako je. Pre svega krenemo od Zvezde i Partizana, pa nadalje. Ma ne moramo krećemo od njih. Neka krenemo od ovih ostalih klubova, a oni neka dađu za sebe svoj model, pa neka funkcionišu kako misli. Minuli vikend sjajan za mlađe selekcije Radničkog.
Goran Jovanović je objavio na svom Facebook profilu rezultate i baš onako s ponosom, e, ovo je niška slika futbala, sjajni gosti, domaćin, dakle, podmladak imamo. Igra se futbal, nekako se, sad ne zamerite, ali Radnički se vratio u modu poslednjih godina. Pa jeste, izgleda da zahvaljujući poslednjim rezultatima i sezonama Radničkog je dat na neki način šlagvort ljudima u školi da unaprede rad. I oni to definitivno jesu. Ja sam pogledao profil Gorana, direktora. Što da, je veše milo kad sam vidio. Uz rezultate svih selekcija stavlja smajlije. I ovog vikenda je imao samo jedan onako tužan smajli. A mislim da je dole bilo čak i desetak lepih smajlija, jer je bilo pobeda. Jedino je pomladak izgubio od Vojvodine. E, jedino to, dobro. Ja teo da ga preskočim onako, ali, pa, ali prati, prati Facebook. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, gospodine Žiko Blagović. E, drago mi je, Blagoviću, znam da volite futbal, pa da čujemo mišljenje po ovim pitanjima. Pa evo, ja, ostalo je tri kola do kraja prvenstva. I sad mogu slobodno da kažem da su sve opticaji, svi opticaji su u opticaju. Znači, sve... Sve je u igri, što bi se rekao. Sve je u igri, samo ne rezultati i samo ne fudbal. Znači, sad se otvara ono tržište rezervne crne rezervne kutije u koje se nalazi para, gde se kupuju i bodovi i prvenstvo, jer Evropa donosi 10-struko više novca nego zove. Ali je, meni će biti drago da Radnički pokaže svojim pobedama da je to zreo klub za izlazak u Evropu i ništa više. Da se manje više prodaju igrača, da stvore jednu stabilnost od 18 svojih igrača ili 22 koji će biti tu, jer grad je sposoban da održava 22 igrača, to bez daljnjega, bilo koji daje novac u pitanju. Ali mrzim kad naprave igrače i prodaju ih, ne samo Radnički, bilo koji klub, i ko bi glavni kupac bio za Partizan i Zvezda, jer to je otkusna daska za izlazak u Evropu. E pa neka Radnički bude taj koji će sutra da pokaže zubi, da kaže ne, i mi smo ti koji možemo da izađemo u Evropu. Hvala lepo i prijatno. Hvala Blagoviću. Drago mi je za ono, pokazao je i pokazat će karakter u igri, to nije sporno do kraja prvenstva, da li možemo ili ne možemo da utičemo, kao što Draga reče, fokusirani smo na Radnički, na naše igre, ne znamo da li možemo, a ovo treće, jer to zavisi od para. Ono treće. Od čega sve zavisi. Oko prodaje igrača. Da, mora, kaže, da zavise, da završe. Na putu do Evrope mora preko Zvezde i Partizana. Ne mora, Ivanović je preko OFK Beograda, je li tako? Pa jeste, Ivanović je, mislim, bilo bi super da to funkcioniše ovako kako gledalac predlaže. Međutim, naša stvarnost je totalno drugačija i klubovi funkcionišu i izdržavaju se od prodaje igrača. I da vam kažem, zahvaljujući prodaji, recimo, ako se sećate golmana Aleksandra Jovanovića, ovaj klub je možda skinut sa vešala na neki način, jer definitivno funkcioniše, iako je danas sigurno bolja situacija, funkcioniše vrlo kritično u finansijskom smislu i mi ne možemo da ne računamo i ovog puta možda na prodaju nekog od naših igrača da bi klub mogao i dalje da funkcioniše. Da. E, sad me zanima, na kraju pratimo Ligu šampiona, je li isto kao i ja i vi vidite finaliste, Real Madrid, Juventus? Pa mislim da večerašnje utakmice... Ajmo večeras utakmice prvo. Neće biti toliko interesantne, volao bih da budu, ali čini mi se da su već u prvim utakmicama se odredili finalisti. Da, Monako je čudesno došao do polufinala, međutim, potpuno nemoćan protiv Juventusa, definitivno taktički mnogo bolje pripremljena ekipa, a i Juventus je pojačanjima, to je meni bilo čudno, još jesenas najavio svoj prodor u Evropu i povratak u evropsku fudbalsku elitu. I sad kažem da, Italijani nisu bili prisutni, ja mislim posle Intera sa Mourinhom nisu osvojili ništa, značajni čak i polufinal nisu, međutim ispade da su bili u pravu. I to je jedna ozbiljna ekipa. Ne možda komentarišem, pretpostavljam se saglasni, lepotu fudbala Reala i Juventusa, ali rezultat pravi Juventus. Pa oni svako na svoj način ima svoj model igre i svoj način igre, ali prave rezultate jedni i drugi. Da. Znači,
to nije, ne postoji jedan način na koji mogu da se prave rezultati, nego se u odnosu na kvalitet igrača formira ideja i sam klub sam po sebi ima neku svoju ideju na kojoj funkcioniše u dugom periodu i na taj način i ostvaruje rezultate. I sad dolazimo do finala. Pa ja tu teško mogu da budem objektivan, ali sam već kao navijač, ja sam navijač Reala i... Pa evo, otprilike isto, sada kao, otprilike isto. Tako da, navijaću za Real. A da odbrani titulu, je li tako? To bi se prvi put desilo, da. To bih posljedno volao, to bih posljedno. Da, a i realno rečeno, aj sad nije što smo navijači Reala, nas dvojica, a ona igra koju pruža Real, to je lepo, brate, zagledati. To je lepota fudbala, to je čarolija fudbala. Naravno, to su igrači koji su neslučajno plaćeni sa mnogo nula, tako da prosto oni imaju obavezu da pružaju takav kvalitet predstave kada nastupaju, tako da nije slučajno što uživamo u svemu tome. Da, u nekoliko rečenice samo Evropa. Izgleda zanimljivo je kako u Španiji u dve najjače evropske lige, kako u premier ligi, tako i u primeri. Premier liga, ajde, Chelsea, Matić je dao gol posle, ne znam koliko vremena, sinoć, 3-0. Dao je pre nedelju ili dve, da, on je fantastičan gol. E, da, pre dve nedelje, tako. E, imamo, znači, sasvim izvesno da je Chelsea na putu da bude prvak premier lige, međutim, ostaje ona zanimljiva borba za kvalifikacije za Ligu šampiona. Izgleda, posle poraza 2-0 od Arsenala, Manchester Unitedu izmiče ta pozicija. City je tu negde, Liverpool, sve je neizvesno. Tako. Pa ovim porazom Manchestera mislim da je situacija malo kristalnija i da će Manchester da se odluči za, kako su rekli, za Ligu Evropi, da taj način dođe do Lige šampiona. Moguće da Arsenal ima još mogućnost da se bori za kvalifikaciju. Za kvalifikacije. Dobro, pratimo sve to. U Španiji već rekao smo, sve zavisi od one jedne utakmice za ostatka Reala. Da li će do titula ili ne. Ništa se ne zna, mada mnogi kažu da vreme Barcelone, barem u ovom sastavu, prolazi. Bez obzira na Mesija, bez obzira na Suareza i na Neymara, da. Pa izgleda da je tako. Jedan rok od 3 godine je prošao što se tiče i vodstva od strane Enrikea, tako da se i tu očekuju promene i verovatno će da nastupi neka nova era za Barcelonu. Dragane, bilo mi je jako drago što smo podelili vreme pričajući o fudbalu. Ne znam koliko smo bili zanimljivi, ali trudili smo se da od našeg niškog preko srpskog stignemo do onog najboljeg svetskog fudbala. Navijamo i sve snage za Radnički. Verujemo da će Rena prenositi utakmicu protiv Vojvodine. Znate, možda... Pa nisam siguran. Ne znam, ali svakako gledat ćemo izveštaj u Areni, a i u ponedljak u našem, već ono, u svetu sportu, u našim informativnim emisijama putem snimka, ali puno sreće protiv Vojvodine. Ono, da se vratimo, pa barem sa jednim bodom, ajde budemo skrom. Neka bude i sa tri. Neka bude i sa tri, tako je. Hvala još jednom. Hvala vam, dragi prijatelji, ostanite sa nama. Još nekoliko priča smo spremili, vrlo zanimljivih. Nešto nećemo moći da emitujemo, jer se malo odužila ova fudbalska priča. Pre toga, pozdravimo naše poslovne partnere iz Niš Auta, reklame, a onda se vraćamo vrlo brzo sa... Tamo imam vremena da vidim koje su to najvažnije vesti, da im saopštim. A šta smo karate podelili ovog jutra, bit će još i sutra za Stefanovo veče, ostale još dve ulaznice. Pa nismo želeli, dok smo pričali o fudbalu i komentarisali, to smo odvojili kao celinu, je sada još dve ulaznice, ko želi na koncert, humanitarni koncert Stefanovo veče. Trebalo bi muzički događaj da traje između 2,5 i 3 sata, budući da je ovaj spisak malo širi i duži. To je jedna stvar. E, sad je ovo vrlo ozbiljna tema o kojoj smo pričali i tek ćemo da pričamo. Srbija je, ljudi moji, verovali ili ne, po iseljavanju mladih i obrazovanih ljudi u regionu, a i u svetu, gotovo šampion. Jedino je ispred nas Gvineja Bisao. Dakle, u odnosu, ne znam kako je izvedena ta statistika, ali sigurno neki pametni ljudi u odnosu na broj stanovnika, starosnu strukturu. Dakle, malte ne, prva država u svetu po
odlivu mozgova, odnosno po iseljavanju mladih obrazovanih ljudi u regionu. Učenici Niških, Vranjskih i Leskovačkih gimnazije kažu da žele da ostanu u zemlji, ali da je zato neophodno stvoriti bolje uslove za rad i otvoriti više radnih mesta, naročito plaćenih. Njihova želja je da ostanu i rade u Srbiji, ali svesni su da se uslovi za tako nešto moraju popraviti. Naravno da ću da uradim sve o mojoj moći da ostanem u Srbiji, ali ako uslovi ne valjaju, naravno da ću da gledam da pobegnem. Ja smatram da ukoliko nama ovde ponude iste mogućnosti kao i negde drugde, ukoliko se mi potrudimo da možemo da ostanemo u Srbiji. O tome šta je potrebno menjati da bi mladi i obrazovani ljudi ostali u zemlji, gimnazijalci Niša, Vranja i Leskovca debatovali su na Univerzitetu u Nišu. Činjenica je da nemamo najsjajnije uslove, ali činjenica jeste da smo mi ti na kojima sve to ostaje, da mislim da smo mi ti koji treba nešto da menjamo i da pre svega treba krenemo od sebe. Naše školovanje je na visokom nivou, neka nova radna mesta, da otvore neke nove državne firme, da ne bude samo privatizovanih firmi. Predstavnici Kancelarije za mlade Niša kažu da grad izdvaja novac za talentovane đake, studente i sportiste, a do 10. maja otvoren je konkurs za projekte čiji rezultati upravo treba da doprinesu stvaranju boljih uslova za školovanje, rad i informisanje mladih. Trenutno je Kancelarija za mlade raspisala konkurs koji traje do 10. maja u vrednosti od 3,5 miliona dinara. Tema je ono šta možemo pomoći mladima, da li to bilo volontarizam, zaštita životne sredine, nasilništvo, aktivizam, volontarizam i ostalo, preduzetništvo. Tako da imamo, grad već raspolaže sa velikim novcem, samo treba mladi da se uključe. Prema nekim ranijim procenama, Srbiju godišnje napusti više od 30.000 mladih. Prema istraživanjima, najzainteresovaniji za odlazak iz zemlje su studenti tehničkih fakulteta, čak 84%. Nešto manje medicinara, njih 81%, bi da napusti Srbiju nakon završetka studija. Školovanje samo jednog IT inženjera prema Microsoftovom razvojnom centru košta od 50 do 100.000 evra godišnje, odnosno do 400.000 evra za cele studije. Neka ih godišnji Srbije ode samo 30, država je u gubitku 12 miliona evra. Strašno. 5 studentskih timova iz Niša nadmetaće se za najbolje idejno rešenje održivog biznis modela, rađeno na primjeru iz realnog sveta biznisa. To je finale Academic to Business program, koji treću godinu za redom organizuje program Pokreni se za posao. Najbolje rešenje biće nagrađeno novčanim nagradama, obezbeđene su pare i za njihovu praktičnu primjenu, što bi rekli mi južnjaci, implementaciju. Studenti imaju znanje koje se temelji na nauci, a privatnici probleme sa kojima se svakodnevno suočavaju u biznisu. Udružili su snage i praksom i znanjem pokušavaju da reše probleme u poslovanju. Uz to se i takmiče. Mi radimo u tri oblasti, optimizacija, inovacija i marketing, i svaki predlog koji odradimo mora biti u skladu sa principom održivog razvoja, jer je to tema ovogodišnjeg takmičenja. U svakoj od ovih oblasti dali smo konkretne predloge u vezi sa tim kako poboljšati njeno poslovanje, povećati profit, a sa druge strane čuvati životnu sredinu. Tema ovogodišnjeg Academic to Business takmičenja je održivi biznis model. U finalu se našlo 5 timova. Svakom je dodeljen mentor ili privatnik koji ih je uputio u poslovanje i probleme sa kojima se suočava. Čije je idejno rešenje problema najbolje, odlučit će komisija. Svako od učesnika trećeplasiranog tima dobija po 60.000 dinara, za drugo mesto po 80 i za prvo mesto po 100.000 dinara. To su novčane nagrade koje će svakako pomoći studentima da na lakši, jednostavniji način završe svoje školovanje. Ovo je treća godina kako se održava Academic to Business takmičenje. Do sada su sve nagrađene studentske ideje implementirane u poslovanje privatnika koji su učestvovali u projektu. E tako lepo, spojili smo ove dve priče, prvu dobru i onu ne tako dobru o iseljavanju naših mladih ljudi. Ko je sa nama? Žiko, dobar dan, morala sam da se uključim. Dobar dan, samo izvolite, ne bijemo, srećni smo zbog toga što ste morali drugi put da se uključite. Tako je, Žiko, ovo me je iritiralo što kažeš mladi i obrazovani ljudi. Ja sam osoba koja voli mlade ljude i obrazovan. Ali, Žiko, ajde da pogledamo istini u oči. Ja se bar, moji prijatelji i drugari su i profesori s fakulteta, sa univerziteta i srednjih škola. Ustavom, to je ta moja komunikacija. Bilo je
bile kvalite, i ne kažem, ali sada, ako se škole i fakulteti bore za studenta, za učenika, gde je tu kvalitet, Žiko? Ajde istini da pogledamo u oči. Nekada su 80% učili, seća se kako se učio po 8 i 10 sati, a 10% se provlačilo. Sada je obrnuto, Žiko. 10% uče kako treba, ističu znanje kako treba i oni ostaju ovde, ti kvalitetni ostaju, Žiko. A ko odlazi preko granice, sticajem okolnosti, volela bi da se sretnemo ovako i da sednem da ti ispričam, jer u Nemačkoj od moje ćerke Dever je profesor u Nemačkoj živi, 20 godina, fakultet ga je poslao i venčani kum, kardiolog koga je fakultet Beograda poslao, pa bi da ti ispričam kako, šta rade mladi. To je samo propaganda, ne znam ko je to pronašao. Da, nije baš, ja ću vam kažem nešto, sad mladi obrazovani, u kojoj meri obrazovani to, nije moga, boga mi propaganda, ja prošetam mojom ulicom, prošetam komšilukom, pa boga mi svake treće, četvrte kuće, neko više nije tu ili pitam javlja li se ili se ne javlja, boga mi nije propaganda. A na šta rade tamo, Žiko? Šta rade? Da im nije dobro, vratili bi se, ja barem tako mislim. Pa neće roditelji da priznaju, Žiko, odi, ja sam pre neki dan u Gagi. Eto, jes druga priča. Ja sam pre neki dan u Gagi kad bila, ljudi su vrlo otvoreni, iskreni i pričaju, deca što su otišla, nemaju čime da se vrate, a dali roditelji po 2.500 € da odu. Ima i takvi slučaj. Ima, Žiko, prema tome, nije baš to tako sve kako kažu. Lepa je ova naša zemlja. Lepa je. Ma mi smo neumorni. Prosto, neverovatno je, to pričamo šta smo sve preživjeli. Hvala Zlatka, šta smo sve preživjeli. Pričaju ljudi, kaže, tolike ratove, tolike izbeglice smo primili, nesrećne, toliko je čerupa pljačkana ova naša Srbija od ranih 90-ih, a pričalo se o tim krađama gde je bilo muvanja i čerupanja države i 80-ih, ali ajde, poslednjih 25 godina toliko ono o čemu mi o korupciji. I hvala Bogu, još uvek nekako bitišemo. Nova priča Akademije za državne službenike kaže efikasno i profesionalno pružanje usluga građanima i privredi uz transparentnost u radu samo su neke od promena koje bi Akademija za državne službenike koju Ministarstvo za državnu upravu planira da otvori trebalo da donese. Sve to jako lepo zvuči, pridodat ću samo daj Bože, to bi bilo idealno što sam pročitao kad bi se desilo u ovoj prvoj rečenici. Nešto sam sumnjičav, ali dobro je da imamo početak i da verujemo da može da donese. Međutim, nevladinom sektoru kažu da je otvaranje ovakve akademije nepotrebno jer se njime nadležnosti poklapaju sa onima koje imaju služba za upravljanje kadrovima koje postoji baš pri Ministarstvu za državnu upravu. Srbija bi uskoro trebalo da dobije novu akademiju i to namenjenu edukaciji državnih službenika kako bi efikasnije i transparentnije obavljali posao za koji su plaćeni. To bi sve bilo u redu, tvrdi Daniel Dašić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju, da država već nema institucije koje se bave identičnim poslovima, Kancelariju za evropske integracije, Stalnu konferenciju gradova i opština i Službu za upravljanje kadrovima. Ja sam čitao predlog zakona i meni je, ajde, najblaže rečeno, vrlo nejasno koje će biti ingerencije, kakve će biti, od koga će uzeti kadrove, kako će se preklapati određene funkcije svih ovih prethodno navedenih tela. U Ministarstvu za državnu upravu, koja na otvaranju Akademije za državne službenike radi godinama, tvrde da će službenici u Akademiji na jednom mestu dobiti sva potrebna znanja. Ono što je bitno da će ta akademija kroz svoj program obuhvatiti i državne službenike, obuhvatit će i zaposlene na lokalu i ona će kroz program koji će biti donet također kroz sistem javne rasprave doneti sve potrebne one i pokriti sve one oblasti koje su potrebne za unapređenje znanja i veština.
U nevladinom sektoru još tvrde da je otvaranje ovakve nacionalne akademije u direktnoj suprotnosti sa strategijom reforme javne uprave donetom 2015. godine, čiji je jedan od osnovnih principa decentralizacija. Mi pravimo još jedno telo u Beogradu koje će isto tako biti udaljeno od prosečnog službenika gradske uprave u Nišu, Babušnici, Crnoj Travi, gde kao što je do sada bila i ta služba za upravljanje kadrovima. U ministarstvu kažu da u Srbiji ima 170 lokalnih samouprava u kojima radi više od 28.000 službenika. Većina njih će biti obuhvaćena ovim sistemom i nemoguće da svi oni prođu kroz akademiju. Prema tome, neophodnost će biti da se upravo kroz akreditaciju određeni programi decentralizuju i da se povere na izvršavanje i stalnoj konferenciji gradova i drugim, da kažem, lokalnim samoupravama. Narodni okrugli sto o Nacionalnoj akademiji za državne službenike, kao i predstavljanje nacrta zakona o državnim službenicima, održava se u Novom Sadu. Čitam komentare. Ova posljednja izjava naše gledateljke izazvala je reakcije i zanimljiva poruka je ostavljena našoj Facebook stranici. Pa da, možete i na Facebook stranici TV Zona Plus, a možete i na našem Facebook profilu tvzonaplus@gmail.com, kaže: ne bih se složio baš sa profesorkom Zlatko, mada je poštujem, slušajući je na televiziji. Moj sin aplicira za više fakulteta preko grane. Ja ga teram na to. Bolje ovde, bolje nego da ovde ostane i da radi recimo u Juri za 200 evra ili u nekom drugom preduzeću za 12 sati, a da mu komanduje neki tip sa kupljenom diplomom. Puno fakulteta od Oksfora pa nadalje. Dobar je đak za sada i tako dalje. Ovo je baš kraj da ne pročitam. Pozdrav za Milana Miloševića. Sad ćemo da govorimo o Nedelji Crvenog krsta. Juče sam razgovarao sa Mirjanom Gocić, niz manifestacije i dešavanja ove nedelje, pa u četvrtak će biti obeleženo dobrovoljno davalaštvo krvi, organizuje se jedna manifestacija svečanosti, bit će prilika da svi koji nisu do sada davali krv da daju, oni koji jesu da daju, a bit će organizovana jedna zanimljiva vežba u Čairu, pokazna vežba i sve ono što su volonteri i ljudi Crvenog krsta naučili. Obeležava se uvek 8. maja, ovo je Nedelja Crvenog krsta, a tema je, ovogodišnja tema, svuda za svakog, da li ste znali. Time se skreće pažnja na brojne aktivnosti Crvenog krsta, organizacije koja je 139 godina prisutna na području Niša i pomaže svima kojima je to potrebno više puta u naročitu novoj istoriji i to videli. Svečanom sednicom Upravnog odbora Crvenog krsta Niš počelo je obeležavanje Svetskog dana Crvenog krsta. Cela nedelja biće posvećena promociji aktivnosti ove humanitarne organizacije, čiji je cilj ne samo da pomaže ugroženima kroz narodnu kuhinju i brojne druge akcije, već da tokom cele godine promoviše humane vrednosti i dobrovoljno davalaštvo krvi, vrši obuke prve pomoći, organizuje različite seminare i obuke kako za najmlađe, tako i za penzionere. Cilj tog međunarodnog pokreta Crvenog krsta, gde god on bio i ma koje aktivnosti sprovodio, je da zaštiti život i zdravlje i da obezbedi poštovanje ljudske ličnosti. Crveni krst Niš osnovan je januara 1878. godine. Prvo sedište novooformljenog odbora Crvenog krsta bilo je u kući Stambolijskih. Aktivnosti Crvenog krsta Niša su vama, uglavnom vi ih pratite i uglavnom poznate, ali na globalnom planu taj međunarodni pokret Crvenog krsta i Crvenog polumeseca svojim aktivnostima i pomoći obuhvata oko 160 miliona ljudi i mrežu od oko 17 miliona volontera i 450 hiljada zapošljenih. Svetski dan Crvenog krsta i Crvenog polumeseca, 8. maj, rođendan je osnivača pokreta Henri Dinana. Svake godine organizacije Crvenog krsta i Crvenog polumeseca organizuju brojne akcije kako bi istakli jedinstvenu ulogu pokreta Crvenog krsta i Crvenog polumeseca u svojim zemljama. Danas je veliki dan za sve antifašiste. Danas je
Svetski dan borbe protiv fašizma obeležava se, ovako to izgleda trenutno u Moskvi, uživo kaže iz Rusije, zemlja se trese, nebo gori iznad Moskve, na najvećoj paradi ikada čuje se i srpska truba. Na 72-godišnjicu kapitulacije nacističke Nemačke u Drugom svetskom ratu, širom Ruske federacije organizuje se parada za dan pobede, ali ne samo u Ruskoj federaciji, već i u mnogim državama bivšeg Sovjetskog saveza. Najveća parada, kao i svake godine, organizuje se u Moskvi, u kojoj ove godine učestvuje čak 10.001 vojnik, 72 aviona i helikoptera i više od 114 komada vojne tehnike. Događaj se sastoji od tri glavna dela, marša pešadi, oklopnih vozila i vazdušno-kosmičkih snaga, uključujući vojne helikoptere i avione. Prvi među oklopnim vozilima prodefilovao je tenk T-34, koji je stvoren za vreme rata, uz pomoć kog je Crvena armija stigla do Berlina. Prvi deo parade završen je prolaskom pitomaca vojne škole. Na ovogodišnjoj paradi učestvuje dvostruko više žena nego prošle godine. Crvenim trgom prošetale su i ruske kadetkinje i na sve one koji gledaju i prisutno ostavile jak utisak. Prvi put na paradi učestvovala i pešadija sa Artika. Zanimljivo, mornarica je takođe pokazala svoju snagu na Crvenom trgu. Crvenim trgom prošetale su i vazdušno-kosmičke snage. Zatim prvi put i najmlađi vojnici, pripadnici UN-armije. Vojnu paradu tradicionalno otvaraju mladi bubnjari vojne škole, a interesantno je da su ove godine prodefilovali, da se čula na paradi i srpska truba i marš na Drinu. Ja, ovo je obiman izveštaj. Svakako da je sve to jako zanimljivo dešavanje, ima i snimaka. Pa evo, sutra ćemo onako malo više se pozabavimo, napravimo jedan kolaž od ovih kadrova sa parade i da podelimo sa vama neke pojedinosti. Već je 10 sati, vreme za još jedan blok reklama. Pomenuo sam malo pre trubače, a nisam mogao da stignem od teksta. Da, reč je o Dejanu Lazareviću iz Srbije i njegovom trubačkom orkestru, inače višestrukom pobedniku Sabora trubača u Guči. E, on je nastupao u Moskvi, takođe na manifestaciji Besmrtni puk, šetnja potomaka onih koji su poginuli u Drugom svetskom ratu. Naravno, dan pobede nad fašizmom biće obeležen i u Nišu prigodnim manifestacijama. Želim vam prijatan dan. Danas, meteorolozi, ponavljam još jednom, najavljuju popodne pljuskove i kišu, maksimalnu dnevnu temperaturu do 18 stepeni. Hvala na pažnji i doviđenja, dragi prijatelji.